Kako se grupa formirala? Grupa se formirala ovako. Još pre, na početku 21. godine su uhapsili Alekseja Navalnog. I to je izazvalo proteste širom sveta, posebno u Rusiji. Mislim, tada su izlazili stotine hiljada na ulicu u Rusiji. Njih su tukli i hapsili, ali i u drugim gradovima dijaspora je počela da izlazi, posebno u Evropi. Sad ovde u Srbiji su na Facebooku ljudi počeli, Rusi, da govore o tome kako bi bilo super da i mi nešto organizujemo, ali niko nije preuzeo inicijativu, tako da sam je ja preuzeo i prosto rekao, ajmo ljudi da se nađemo. A onda, čim smo se skupili, došla je policija i rasturila nas pozivajući se na koronu. Dakle, da od tog pokreta nije ispalo nešto onako veliko. To je bilo bukvalno usred korone. Ali smo formirali zatvorenu grupu Rusa koji podržavaju proteste u Rusiji. Tamo smo govorili o politici na Facebooku. Dana kad je počeo rat, mi smo se našli u toj zatvorenoj grupi, dogovorili smo se da ćemo s mesta da odemo kod ukrajinske ambasade sa cvećem i porukom izvinjenja, a onda odande smo krenuli kod ruske ambasade da protestujemo, a tamo smo se našli sa Ukrajincima, Belorusima i srpskim aktivistima koji su već bili tamo. I prošetali smo se do trga gde je bilo takođe par desetina ljudi i tako spontano smo tog dana odlučili da ćemo napraviti nešto otvoreno, da informišemo Srbe o ratu i da se podržavamo međusobno kao ruskojezična dijaspora ovde i da pokušamo da sačuvamo tu neku slogu između ta tri naroda i da pokažemo Srbiji da mi na ljudskom nivou kao Rusi, Belorusi, Ukrajinci nismo neprijatelji, već imamo jednog zajedničkog neprijatelja koji se zove Putin i da se radi o tome, a da se ne radi o nekom etničkom sukobu. Znači, tako je to bilo. Oni su postojali ranije, ja ih naravno nisam pratio, a u nekom trenutku su počeli članovi naše grupe prijatelja da dele njihove objave na Facebooku. Ukoliko se sećam, bio je fejk zbog kojeg smo pisali Vulinu, mislim da su oni bili izvor toga, to je bilo u aprilu. To je bio neki post gde je navodno Vulin u intervju pretio svim Rusima da će ih deportovati ako budu ovde govorili i nastupali protiv Putina. I naravno puno Rusa su se uplašili kad su to videli jer nisu znali, ne znaju ljudi srpski, nedavno su došli, čitaju tu vest i mnogi su se uplašili, pa mi smo tada napisali Vulinu otvoreno pismo sa Stasom Pavlovskim upravo i pa drugi članovi grupe također su potpisali i mi smo zamolili da to demantuje i MUP to jeste demantovao. Koliko se sećam, to je bilo izvor tog fejka su bili Orlovi, ali ne Zorlovi. Znači, oni se inače bave fejkovima, oni prosto istinu. Dobro, ponekad kažu neku istinu, kao što, na primjer, rekli su na prošlom skupu da sam ja sve vreme jeo. Tamo je bila skup Rat i brat, a tamo je bila ukrajinska hrana, jako dobra, ja sam bio gladan i jeste, možda sam se malo prejao, pa oni su to naveli. To je bila istina. Ali 90% što oni tamo, što sam video što su pišu, nema sa realnošću nikakve veze. I šta je to otprilike što pišu, u nekim postovima te imenom i prezimenom navode? Pa navode te imenom i prezimenom i pišu o tebe svake gadosti koje bukvalno izmišljaju. I to su oni pisali o nekoličini nas, bukvalno uzimaju ljude, mi smo imali te naše skupove, na skupovima su bile slike, oni uzimaju te slike,
nalaze te ljude na Facebooku, jer smo svi mi na Facebooku, čitaju profil i na osnovu Facebook profila pokušavaju da rekonstruišu ili da izmisle kako su ti ljudi ili narkomani, ili, ne znam, lopovi, ili drugi neki bezobraznici, ili LGBT, ili ne znam šta. Ono, o meni su napisali konkretno da sam ja došao iz Moskve, a u Moskvi sam radio za Hodorkovskog. Znači, ja nisam mogao da radim za Hodorkovskog jer sam ja Moskvu napustio 1993. godine, kad sam imao 12 godina. Odakle im je ta ideja da sam ja radio za Jukos i Hodorkovskog? Znači, prosto to isisali iz prsta. I to isto pišu o drugima. Znači, sve što oni pišu, prosto nula poverenja, nema nikakve veze ni sa čim. I ajmo sad na taj deo kako se osjećaš kada čitaš te poruke. Pa, često su jako zabavne i mi smo se sprdali na njihov račun u grupi. Ali naravno isto vreme nije prijatno kada vidiš o sebi sa slikama, imenom i prezimenom, laži i gadosti. Međutim, prosto danas ono, kad pređeš u Srbiji, a u Rusiji je to još gore, ali ono, u Srbiji kad idem ja na kiosk i vidim 10 tabloida i na naslovnoj strani svakog tabloida je isto takva laž, u Rusiji, u Ukrajini, ono čuveno, Putin je, Ukrajina je napala Rusiju. Ono, kad smo mi organizovali skup protiv Lavrova, izašlo je 10 naslova gde je pisalo NATO organizuje skup protiv Lavrova, tako da sam ja NATO, pričate sada sa NATO-om direktno. Znači, prosto smo se navikli na to da stalno lažu, govore gluposti. Evo, na Happy TV-u je bio fingirani snimak Zelenskog kako kaže, priznaje da je narkoman. A bilo ko je pogledao original i zna ruski, on vidi da je to prosto namešteno, reč droga se pomenjuje, onda se pomeri i seče i stavi tamo gde on kaže sport, pa on kaže ja se bavim sportom, a tamo piše ja se bavim drogom. I sada to je na televiziji sa nacionalnom frekvencijom ovde, tako da prosto sam se već navikao na to i ne dam da me to uznemirava. Kada pomisliš na ljude u Rusiji i ovde se baviti aktivizmom, bukvalno opet na našoj grupi i na mom YouTube kanalu možete pogledati i na stranici, možete videti niz intervjua. 12. juna na dan Rusije je nekoličina nas Rusa izašlo tu na Terazije i tu je bio jedan dečak koji je reporter za YouTube kanal, on je snimao niz intervjua gde je svakog pitao evo zašto ste došli u Srbiju, u čemu je razlika između Rusije i Srbije i bukvalno svako je odgovarao pa ovde možeš da se šetaš ulicom, možeš da izađeš sa zastavom, a ne bacujete u maricu u roku od 5 minuta od kako si se pojavio. Znači, tako da, baviti se aktivizmom, mislim, bilo gde, čak i ono, u Holandiji gde sam ja živio, verovatno i tamo ima to neprijatnih strana, jer uvijek imaš protivnike koje te psuju i tako dalje, ali mislim, prosto stid mi je da se bojim takve gluposti kad ljudi u Rusiji bukvalno idu u zatvor ili budu otrovani ili budu ubijeni i ne boje se i još uvek se bore, a u Rusiji stvarno ima hiljade i hiljade, već stotine političkih zarobljenika, znači hiljade i hiljade ljudi koje nešto aktivno rade. Danas sam čitao vest da nekoga krivično gone zato što je stavio tužan like, tužan emotikon ispod neke objave u Ukrajini i time diskreditovao rusku vojsku. Znači, ja u Srbiji da čutim zato što neki zorlovi pišu o meni laži i gluposti, znači, nema šanse.
znaš ko su? Znam da tu grupu vodi lik iz Sankt Peterburga, koji se zove Aleksandar. Ne zanima me. Pretpostavljam prosto činjenica da je u Sankt Peterburgu govori, to je znak da je možda vezan za čuvenu fabriku trolova tamo. A možda to i vodi po ličnoj inicijativi, iako sigurno dobija novac. Video sam da on vodi također neku takozvanu nevladinu organizaciju. Tako da sigurno dobija i novac za to. I ne bez povezani koliko smo gledali i sa desničarima ovdje, odnosno podržavaju se međusobno. Pa, podržavaju se. Mislim, oni su opsednuti nama, mi nismo uopšte opsednuti njima. Šta da ulazim u ozbiljnu diskusiju sa čovjekom koji kaže da sam ja plaćen od strane LGBT organizacije u Evropi i da svakome ko dolazi na skup sam morao da dodelim 500 dinara, a onda sam sve to stavio sebi u džep. Znači, šta je ja da shvatam ozbiljno te ljude? Pa neki od nas prijavljujemo, ja lično nisam prijavljivo, sada radimo na tome da sve to skupimo, kao da napravimo bazu podataka svih pretnji, ne samo od ovih Zorlova, nego i od drugih, jer svako od nas često dobija na inbox neprijatne poruke. Ne, obično od pojedinaca. Ba, mislim, opet, ne znam, od nekih profila. Svako od nas to dobija, mi to skupljamo i možda ćemo u nekom trenutku nešto uraditi povodom toga. Neki od nas su to prijavljivali, na primjer jednu devojku što je odvratan bezobrazluk. Znači, tu ima žena Ukrajinka koja živi ovdje sa mužom, radi u ukrajinskoj ambasadi, ima dvoje dece, psiholog, oni su o njoj napisali i ona je krenula da skuplja humanitarnu pomoć za obdanište u Harkovu. Oni su napisali da ona skuplja pomoć za neonaciste u Ukrajini i onda čak i na njihovom kanalu je neko skrenuo pažnju, pazi, ovo je piše da je za decu, ovo je obdanište, za kakve neonacisti. I odgovor je bio, pa i neonacisti imaju decu i od njih hoće da napravi neonaciste. Znači, ona je to prijavila u policiju, koliko znam nije bilo nikakvih posljedica, ali opet nije totalno jasno šta policija može da uradi povodom toga kad se to piše iz Peterburga na kanalu koji ne deli lične podatke. Tako da tu ne mogu da kažem da policija nešto greši. Prosto i ja mislim da ono, policija ima ozbiljnijeg posla nego da juri kretene. Evo, ako pokušaju da urade nešto konkretno, to će onda biti ozbiljni zadatak za policiju, a sada to što oni ne rade mnogo povodom tih pretnji, ne mogu da im zameram ništa. Ja nisam siguran ko spada u desničare, jer po mojoj definiciji su ovdje skoro svi desničari. To jest, malo pre sam se šetao sam. Drugaricom koja je Ukrajinka, uvečerno pored spomenika Nikolaja II. Smo prolazili, tu je bilo dva mladića koji piju piva, čuli su da mi govorimo ruski, krenuli su sa bratstvom, znači mi smo krenuli da im objašnjavamo i oni, znači to je ispao na kraju prijateljski razgovor, iako su oni podržavali naravno rat. Znači, mi smo njima objašnjavali da je ovo izuzetno glupo to što oni rade, oni su sporili, a to je najgori problem koji imamo, znači, za sada. I to su, po mojoj definiciji, definitivno bili desničari. Mislim, bilo koliko, ako su desničari, mislim, ako neko podržava fašiste, pa on je ekstremni desničar.
A ono što Putin radi u Ukrajini je prosto klasika fašističkog napada, to isto je radio Hitler, to isto je radio Mussolini, ako ti tako nešto podržaš, definitivno si desničar. I ako je istina da 80% Srba to podržavaju, onda su 80% desničari. Međutim, da li imamo problema? Imamo diskusija, imamo svađa, ali ozbiljnih problema nemamo. Pa, opet, prosto bi mi bila sramota da čutim i da se bojim, mislim, da sam, smatram da moram to da radim, ne zbog sebe i čak, znači, naravno, delimično zbog Ukrajine i da podržim svoje ukrajinske prijatelje i Ukrajince ovde, ali još važnije zbog moje dece, jer ja imam decu koje rastu ovde i ne želim da ova država krene ovim putem, pa će oni morati da je napuste, da napuste svoj dom. Zato je za mene bitno da ne ćutim, a sada je neprijatno, pa neprijatno je, ali šta ću sada?